Znaš kako je to? Ajde, crveni! Važi, važi. Da ujebu stvar. Dobar dan, dobar dan. Kako ste? Dobro. No, kurac. Daj, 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 daj
Mesto da podrži ono vaše. Ista koji leva. Možda bi je. Pa nije baš. Jeste. Sutim, zađi! Kuda je? Pa izađi!
Ajmo crveni! Bravo, Flavi! Ajmo još! Ajmo, ajmo, ajmo!
Ajmo, izađi bre! Napred, sine! Napred, isto, pa! Kule, evo! Ajde, Aleksandre! Diži! Diži! Završi ovo, idemo kući, vidi gru fičku. Mogu. Momci, mora se izađe, brej! Ajde,
Prekid, bre! Izađi! Izađi na njega, bre, na prvi faul! Izađi u blok, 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 izlazi! Šutiraj, Lazo! Jao, majko moja! Jedan jebamo majku pičku. Daj, daj, bre, igraju bre ko školskom jebote, mogu. Tako je, bre. Onda našto ćemo raditi, onda ćemo povučati sve, ima se u buku, ima drugim četom. Samo bliže, ajde. Aleksa, pomozi malo, ajde. Ajde, Aleksa, ajde. Tu, tu, zadnji, ne znam, ti zadnji. Ajde, mene ne. Tako, ajde, tu da ja. Ajde. Daj, bre, uđu je. Bravo, Vučin, ajde. Bravo. Evo ga, na drugu. Ajde, bre. Bravo. Ajde, bre, ajde, bre, trči nazad. Izlaz, izlaz! Aj, spas, spas! Evo ga Mijović ovdje, aj! Daj, loptu, bre, sine, jebno. Zamane i ovaj, ide ga zeznut. Pas on. Treba da zna. Evo, manje. Ajde, daj. Daj, daj.
Luka, lezi, spavaj, Luka! Šta ti samo što ti? Ali da malo moja priča za dobro. Idi na loptu, sine. Diži! Diži! Diži, ajde, Sani. Probaj, no je, nema. Evo, drugi sutra, ono, vidiš kako je. Nije iz akcije, nema. Evo ti dalje. Zato na boru, brate, nešto kokoška nekako. Evo da bije. Da. Bravo, Aleksandar, bravo, Aleksandar. Odloži mi je. Tu, pritisak napred. Ajde, ajde bre, tu! Pravi prekid bre! Duga! Tako je, ajde Vučina. Ajde sad. Idemo na jednog igrača. Gledaj ovo, vidiš ti ga. Ulazi za već. Pogledaj ovo. Bravo. Lok. I sve prazno. Bravo. Bravo, Kuzo! Svaki napad završi. Jedno. Nemamo. Trište i došli do šefa. Da, bro. Velika je. Ajmo bez pavlja. Dobro, tuče. Ako 2-0, noj padamo da pa. Branio, kako še je ovaj? Ovo je vlako. I onda napad mi sam. Pa napadni bre, jebote, ajde bre! Daj malo jebote, ajde bre! Šitroje sami, šitroje sami ovdje. Niko ne čuva je. Ljudi, daleko ste mnogo, ajmo bliže malo, priđi bre, ajde. Tarzu za popat. Ti si koji lunja, ne ideš ništa. Znači, to se mnogo volje. Ajde, Bori! A daj bre, Šabane, šta ti je, sine, jebote, sunce. Ma daj, ne jedi govna, bro. Da ti sereš, bro. Da jedeš govna, pizdo jebana, bro. Jako će ti ovaj dati sedmicu, delegat. Šta mače tu jebana? Jebo te, ko te dovede ovde? Da, mače ti sad, stručan. Ko neka pizda kao, maše on kao, prerađu. Jeri govno, cudije, alo. Ajmo, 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 izađi. Bravo, evo. Baš i polo, alo. Jo, majko.
Pa lopta njihova što on jede govna tu nema. 20 metra od njega kakav je. Jede govna, nema pojma bre, ko te postavi tako. Jere Čelovi. Alo. Čerapenko. Evo, tu sine pa izbija, da. Ne su strane, ne. Iz prve slova na drugu. Da, iz prve. Ja ću jebo. Sami se stale. Ajmo, Duka, bliž. Ajde sad. Ajde, kura. Pa prođite bar jedno. Aj druga! Pa unapred, gde ćete unazad? Vrati golmano, najbolje, idem u pičku, mate. Ovi jebe, poslušajte, Baju. Evo, poslušaj. Jebe, futbol. Dobro, čestive, hvala. Ajde, Aleksa, uđi u njega, brate, uđi u duel jedan. Pa jebe, šta trčiš pored njih? Što ne možeš, jedni pedečino jedna. Šutere, Razno! Bravo! Evo ga! Pošte, pošte. Pa da li ste normalni, bre? Brajde, igrajte, bre! Dođi, ovdje, Alek. Ajde bre, golmane bre, gažiraj to. Momci, ajmo, ajmo, ej. Mora se dobio ovo. Vidio, sam. Alo, Gomero. Hajde, Alek. Beži. Evo ti, Vučić, hajde. Hajde, hajde. Hajde, hajde. Pa ne vraće nazad, majke. Evo ti, Vučić, jebo se. Ajmo. Oh!
Ajde, Aleks, izlazi, Aleks. Duga, duga, neki. Izlazi, sine, nemaš takvu poziciju. Dale, sine. Pazi, leđi, stavljaj. Dajmo, dajmo, idi, idi, pičo. Kasni sam. Dobre, čom, dobro. Hajde. Pove, pote, ves. Hajde. Ajmo, ajmo, izađi bre, izađi! Kako? Ide Lazo, ide! Uvaj, mare, ne! Ide Lazo! Op! Bravo Sale, bravo Sale. Da li je moguće? Pa je moguće, ja ništa ne znam, taj gledaj. Sreta je to. Hajde Luki malo lopti, alo. Ajmo, ajmo. Luka! Ugalpa, Luka! Bravo, bravo, vidi. Priđi, priđi, grati. Vidi, Lazo. Vidi, Lazo. Šeš govno, jedno odvratno, alo! Jeli, govnaro! Svi je trebu da vlaka! Jedine napade, prekine. Da, jedine, bre! Halo, govnaro jedna, mažeš tamo, a? Pričajte malo, e! Jeli, govno! Mirno, neki, mirno! Evo, ovo je sve trenutno. Tako. Tako.
Ajde dvojica kreći bre. Ma dobro, da te mole kurac mi daj dobro. I ti sire tamo, alo. Ej, a klizavo nije namjerno. Jok. A nije namjerno. Kako nije namjerno? Je. Klizno je. E, jebi ga, oklizno se. Aj malo realnosti, jebi ga, nemojte. Od klizanja tako puklo udarac. Dođite bre malo. Ajde, Lazo! Kukaj ćeš ti jedan stanak? Luka, ajde ti je daš jedan, Luka. Aj, kurac. Luka, idi se ugraj malo, Luka! Ajde, Lazo! Bravo! Bravo!
Daj bre, gledaj! Bravo! Pa možda što sam nisi spasno koji! Ne odbijemo se kod drveta od noge. A mi idemo idu po loptu, da je u loptu odmah. Čekaj, čekaj i vidi da bavi se 5-0. E, da smo tako igrali. Bacaj! Ljudi, ajmo bre, ajmo, ajde, nemoj se brukati, ajde. Hajde, plavi, ide se brukati, plavi! Idi, pičo! Ređa, kaži ređa! Pa kome sam faul sviraju? Bravo sudija, bravo sudija! Dobro je sudija, sudija se vidi. Najbolje onaj ošet. Daj mu desno bre. Ređi ljudi bre u piču. Oj, struči sad bre! Idi sam, idi, bravo! Ajde,
Pizdo, jedna jebana bre ona. Alo bre, bolno jedna bre. Koja ovo bi bilo linija bre? Bravo!
Ali uđe, ali uđe. Lep gol, lep gol.
vidio. Ja si joj kakav gola je. Ali ne uvidi te šut. Ali kako? Ajde. Bolje će Ciro, bre. A šta je radio ušta, jer tako bi uštio. Kao, ajmo sad. Sad su naši. Da, gotovo je, sad stižem. Ajmo sad! Ajmo još neki! Ajde samo priča, palo! Ajmo u napad, e! Ajmo crveni! Izađi, plavi! Ale se izmjeri to! Bravo! Pite kako se ne kaže. Šef, ja. Hajde.
A Jovanović. Velika igra. Dobro da ti pogodio. Hvala. Kikice! Ovo, kite, ko? Evo Tako, tu, ostavljaj tu tamo, ti uzmo.
Maja, ovo Maja najsviđa. Cepno dve, obolko bunt. Samo dele de ladno je. Ima jaknu ko eskiz. Od hoke. Od hoke. Mirko, boli noga, a? Nemoj da forsiraš. Ja idem u davačin da idem.
Ne, ne, Marko!
Prvo su bocali. Šut!
pa nemoj. I on to će vrati na desku. Tako mi se odlično. Gledaj, gledaj, gledaj ga. Pa daj mu ranije, jebote.